Što se tiče nacionalizacije, oduzimanja imovine bogatim ljudima u mom selu, mi smo tada svi još živjeli u Rumi, neki su se vraćali, neki ne, a oni su počeli da 46. ili 7. godine da oduzimaju. U stvari, koliko sam ja od oca čula, ostavljali su po 17 jutara, a imali smo jako bogate porodice koje su imale i preko 60, 40 i 50 jutara i koji su čak zaglavili na Golom otoku. I a mnogi su onda štači do kuće, raselili se po Beogradu, Novom Sadu, otišli dalje na školovanje, svoje deco prodavali svoje kuće ili to buzašto. Lafarge Beočinska fabrika cementa danas ima 430 zaposlenih sa godišnjom proizvodnjom od 1.200.000 tona, najveći je proizvođač cementa u Srbiji. Kako se taj gigant nosi sa svetskom ekonomskom krizom i da li će to uticati na broj zaposlenih? It is not easy because the markets are down. Nije lako. Ima velikih promjena na tržištu usled ekonomske krize koja potresa i našu industrijsku granu. I u vreme kada smo suočeni sa teškoćama, naša kompanija nastavlja da brine o zaposlenima i ostaje društveno odgovorna. Nakon privatizacije, prema rečima odgovornih iz Lafarge, u rekonstrukciju i modernizaciju Beočinske fabrike investirano je 82 miliona evra, čime u mnogome unapređeno stanje životne sredine. U znak zahvalnosti za podršku, odnosno partnerski odnos koji Beočinska fabrika cementa ima sa pokrajinskom administracijom, predsjedniku Izvršnog veća Vojvodine uručena je zahvalnica. Mi smo svi bili iseljeni, jer nama naše selo je izgorelo do temelja, 7 puta je paljeno. Ja se sećam reči moga oca kad je rekao da je do posljednje kreće kućice dok nisu spalili, oni su dolazili. I to ovi rumske švabe na čelu sa nekim šefom policije, čuvenim Bauerom, to se sećam. Da je tata moj uvijek govorio, a njega znam, Bauera znam. Mi smo imali prodavnicu u selu od neke babaseke švabice, koja imali smo sve da kupimo, i bombone i sve, koliko me puta tata slao i to kupovala sam. I njenog su sina Filipa ubili partizani i onda je Bauer iz Rumski, taj švaba, on je vršio omazdu na selo. Pravili su čak i ofanzivu na selo. I mislim, bila je ona ujesa ofanziva u proleće, pa su onda puna šuma bilo partizana, pa su onda ljudi, naši seljaci, nosili, žena kao ide negde u vinograd, ide ovama, ona vam mete ceger, mete preobuku, pa on nose i partizansko delo u šumi, pa se vrati u selo, kao ide iz vinograda. Onda je moja majka se dosetila, pošto je ona žarila muža i ovo, ona je njima dobacila marame i svakoj po jedno dete, tako da su se one spasle da nisu išle u logor. Sve su uglavnom mlađe žene ušle u logor, stariji ljudi živi spaljeni, a mlađi su svi pobegli
kad su to, mi smo imali straže u selu i onda pukne puška i bega i onda su mlađi svi pobegli kad su Nemci došli, ali niko se nije nadao da će oni paliti tog dana. Baba Seka je dala spisak. Ona je dala spisak svi koji su partizanima, koji su, oni su prozivali. I onda su i mog tatu prozvali i mama je rekla da je u voću kao. I ovi stari ljudi da i ne bi kretali, ti švabe, taj, kad su to, kad su oni sve iscrpili iz sela, kamionima su to sve i odvozili, oni su onda ovaj, te sve starije ljude, žene, babe i decu su na Bešenovačke ledine isterali i oni su prolazili pored nas. Mi se nismo vidjeli od prašine koliko je to kamiona prošlo, a ove ljude, muškarce, starije, koji nisu pobegli, moj tata, na primjer, pobegao u šumu, tada je i oču u partizane. Ali ovaj, oni su te starije ljude, nije 38, ne znam tačno koliko na spomeniku piše, ili 48 žive sapalili. Jer kad su oni izišli iz sela, Nemci zadnji ti, kad oni se povuku, onda se partizani spuste, onda smo mi išli na to zgarište. A to je tolika jara bila od toga, kako se zove, plamena po selu, kako su gorele kuće, šta je normalno, to je bilo u julu kad je žito ovršeno. Od svih familija u Prnjavoru, a ima dosta familija, od svih je neko stradao, ili je neko bio oteran na Banjicu od mlađih, ili je neko izgoro od starijih, ili je neko u partizanima poginuo, jako puno, samo mene čudi da niko nikad ništa nije napisao o tome. I onda su počeli da dolaze u Prnjavor. Posle svega toga, počeli da dolaze iz Bosne ljudi, naseljavali su se. Jer neki ljudi koji su i napravili kuću i vratili se, videli su da nema života tamo, pa su prodavali te kuće. A moji nisu hteli da se vrate, moji su bili jako pobožni zbog toga što je ondašnja vlast davala, jako smo imali veliki manastir i bilo puno kamena i bilo puno ciglje i tu su bili ikonaci i sve, pa su u temelje kuće svi ugrađivali taj kamen. I ono ciglje što je i bilo. Pre rata su ljudi sa običnim krampovima i taljigama kopali to. Pa to se čak nije ni primetilo koliko oni nakopaju. Oni su tog živeli, a nije se ni primetilo. To je celo brdo od krečnjaka. E onda kad je Beočinska cementara, znate kakvi su tu kamioni i one njihovi bageri i ono to. To su rušili sve dogod. Ja ne znam koliko, sad nisam ja išla u zadnje vreme, koliko tamo još toga ima da se iscrpljuje. Da je tako ostalo, mogli su i u 100 godina kopati, ne bi se primetilo. Pošto se sad eto desio opet novi, kako da kažem, rat između građanski ili ne znam viš kako da ga nazovem, puno je iz Hrvatske došlo naše Srba i puno u naše selo u te vikendice. Oni su prvo tu privremeno se naselili, e sada su ti ljudi tamo izgradili nove kuće, kupili opet od neke kuće od tih starih familija koje su izumrle i uglavnom od našeg tog stanovništva jako je malo, od predratnog Prnjavora i predratnih familije jako je malo ostalo. Uglavnom struktura se promenila 90%. Yeah.
Lafarge u Beočinu koristi stare automobilske gume kao alternativno gorivo, iako je prema rečima predsednika Eko Unije zelenih Vojvodine Gorana Dolamića bila dužna da prethodno otvori još jednu mernu stanicu koja bi kontrolisala stepen zagađenosti. Dolamić tvrdi i to da nisu u opasnosti samo meštani Beočina, jer dioksin, furan i ostale otrovne gasove koji se oslobađaju prilikom spaljivanja petrol koksa, uglja i gume, udišu i drugi. On tvrdi da je Lafarge svestan svojih grešaka, jer je nekolicini meštane Beočina platio odštetu zbog zagađivanja, ali da to ne rešava problem trajno, jer cementara i dalje koristi neodgovarajuće filtere. Vinju sam upoznao s jeseni 1995. godine. Pošto živim na Fruškoj gori, oko mene ima puno razbacanih vikendica i tokom ovog poslednjeg rata u te vikendice su se useljavale nesrećne raseljene familije iz Bosne i Hrvatske. U jednu od takvih vikendica uselila se i porodica iz Drvara koju su sačinjavali deda Jovan, baba Borka, njihova ćerka Milica i unuka Binja. Sećam se da sam onoga trenutka kada sam čuo ime Binja pomislio na neku pticu, na nešto malo, toplo i nezaštićeno, jer to Binja me je podsjećalo na onomatopeju kljucanja. Upoznali smo se brzo, pošto sam ja u to hudo vreme ostao bez posla, imao sam puno vremena, pa smo moja Binjuška i ja imali puno vremena da gluvarimo fruškogorskim otkosima. Ona je imala 5 godina i prvo pitanje koje mi je postavila bilo je da li znam kako svira voda. Pogledao sam je iznenađeno, ona je nastavila videvši kako je gledam, pa potok je violina, vodoskok je klavira, vodopad je doboš. Iznenađen sam bio i tek kasnije kada sam od njene bake saznao da je otac bio profesor muzike koji je poginuo kod Bosanskog Petrovca. Bilo mi je jasno otkud maloj Binji to lepo poređenje muzike i vode. I čudno je to, ona se za mene vezala nekako nervozno, neprirodno, kao što se nesigurna bića vezuju za jedinog prijatelja. Tokom naših hodanja znali smo i da odemo do kamenoloma. Ona je vikala raznorazne imenice i uživala je u ehu. I jednoga dana, kada se sa mnom vratila kući, upitala me da li ću moći na tom kamenolomu, tada je već bila starija 2 godine, da prizovem one koji su umrli. Upravo te godine ona je krenula u školu i umro je njen deda Jovan Joša, kako ga je ona iz Milošte zvala. Taj starac umaran od čergarenja u nevreme dozvolio je da ga uništi sremačka rakija. Nekoliko dana nakon deda Jošine smrti otišli smo na obod kamenoloma i Milica je viknula Jošo. One dva O u dedinom imenu udarala su čelom u brid kamenoloma, izduživala se i reč je prerastala u jauk. Binjuška me je pitala, jel čuješ? Dede mi je odgovorio, rekao sam, pa Mila, dede je mrtav. Onda mi je kazala, pa za Boga, jesi nekada stavio školjku na uho? Rekao, jesam. Pa jesi čuo šum mora? Iako je školjka, kako ti kažeš, mrtva. Rekao sam, jesam. Zbunjen i pobeđen, uhvatio je za ruku i krenuo od kamenoloma ka selu. Međutim, kada smo prošli nekoliko koraka, Binja se otrgla iz moje ruke, pritrčala kamenolomu i viknula tata. 2001. godine, Binja je tada već bila u 4. razredu, familija je saznala da su se nepozvani gosti iselili iz njihove porodične kuće u Drvaru. Pripremali su se za povratak. Binjina majka Milica, još uvek mlada i željna života, odlučila je da se preuda ovde u Novom Sadu, a baba Borka, ostavši bez deda Jovana, nije želela sama u Drvar da se vraća i rekla je, ako Binja ne bude išla sa mnom, umlatite me nekom motkom i stavite me pored mog Jovana na ono malo groblje nad selom.
Bio sam prisutan kada se odlučivala sudbina moje male prijateljice. Majka je pitala Binja, hoćeš li sa mnom da ostaneš ili ćeš sa bakom u Drvar? Binja je pogledala u mene kao da očekuje pomoć, a ja sam zgaslim polu idiotskim pogledom gledao ispred sebe. Binja je rekla, vraćam se sa baba Borkom u Drvar. Bio je septembar, kao što je i sada, kasno leto, i bilo je 7 sati ujutro, kada je kombi Crvenog krsta došao po babu i unuku. Kada su ušli u taj kombi Crvenog krsta, bilo mi je strašno, jer je u tom kombiju bilo toliko puno praznog mesta. Krenule su za Drvar, a mahali smo im majka Milica, ja i siguran sam deda Joša sa malog groblja na celom. Odmah sam sutradan otrčao do oboda kamenoloma i počeo da vičem ime svoje male prijateljice, ali mi se ovakvom nemaštovitom, nažalost, vraćao samo moj glas. I dan danas, posebno kad je ova septembarska čista svetlost i kada je kasno leto, znam da sednem pored neke davne vode i da pun nade očekujem da mi na rame sleti mala ptica utehe, da počne da mi kljuca i da mi tim kljucanjem šapuće ime moje drage prijateljice. Opština Beočin ulaže velike napore kako bi se pratio kvalitet vazduha, tako da je u maju 2008. godine puštena u rad prva automatska stanica za merenje zagađenosti. U Srbiji ima trenutno 15 ovakvih mernih stanica, od kojih su 7 u Vojvodini, a 2 u Beočinu. Ono što je posebno značajno ovde jeste to da ova automatska stanica koju danas otvaramo praktično treba da pomogne da se sagleda kvalitet ambientalnog vazduha u neposrednoj okolini Beočine između Dunava i Fruške gore. Merna stanica postavljena je tako da ruža vetrova omogućava merenje iz industrijske zone i sa saobraćajnica. Svi podaci obe merne stanice dostupni su javnosti i mogu se videti u opštinskom uslužnom centru. Uključili smo čak i teške metale, sumpor dioksid, sumpor monoksid, azot dioksid, azot monoksid, zatim te najsitnije suspendovane čestice. Ono što je bitno i što je zapravo najbitnije i za građane opštine Beočin je da nema velikih prekoračenja, zapravo uopšte nema prekoračenja, tako da možemo da kažemo da imamo određeni napredak. Merna stanica u Beočinu jedna je od tačaka koje će biti uključene u nacionalni sistem za automatski monitoring kvaliteta vazduha. Vrednost ovog uređaja je oko 6,5 miliona dinara. Teritorija opštine Beočin sa 10 mesnih zajednica i 16.086 stanovnika uz jednu veliku fabriku koja je bila glavni finansijski nosilac i zbog koje naselje uopšte nastalo, daju rezultate Republičkog zavoda za statistiku. 61.935 dinara zapravo i nije velik novac, ali u odnosu na zarade u drugim opštinama može se reći da to jeste zavidna plata. Kažem da sam ponosan što moja opština ima takav jedan prosek, siguran sam da je to i lokalna samouprava zaslužna za ovakav prosek. Pre svega, najviše možemo se zahvaliti kompaniji Lafarge, koja postoji na teritoriju opštine Beočin. Zoran Tešić kaže da pored Lafarge u Beočinu postoji još preduzeća koje doprinose opštini, ali i da ih pomaže Pokrajinski fond za razvoj. Planira se sportsko-poslovni centar, završetak pruge, međunarodna luka u krugu fabrike i još to. Imaju posla? Aha, evo. Dobre. Zato se ona i ugojila. Viš kako dobro lepo jeli samo. Je li možda bolje da jedeš bez naočara ili s naočarima? Ne, ne.
Bolje mi je bez naučara. Bolje bez naučara, vidim ja, to je teško. Da, je to. Da, ne držim ja svaki put. Da. Dobar. Angelina, je u redu? U redu je, super. Odlika je lijepo, odlično. Jer vam se sviđa supa od karfiola? To je supica od karfiola. Odlično mi še od supa. Odlično, dobro je, dobro je. Dobro je. Super. Dobro je. Evo, sad ćemo ovo drugo da vidimo. Nekad se sačemo, ja ne volim da ostavim u taj mir. Ne voliš? Ne. Ajde, dobro, evo. Kažem, ne volim da ne. Dobro. Kad ne voliš, onda ćemo ovo gusto pojesti. Ne voliš da ostaviš, to je dobro. Ajde, još jednu. O, odlično. Bravo. Evo, sve si pojela. Kažem, bravo. Ne volim da vraćam. Da, dobro, mama. Bravo. Daj mi štap. Evo štap. Čekaj, ovo, uzmi štap. Dobro. E, fino. Aj sad. Dobro. Ajde, idemo sad. Ajde, sad idemo napred, normalno. E. Ispravi se, mama, ispravi se. Mama, dobro, ajde, dobro. Ispravi se. Stalno mi govorite. Da, lijepo sad da te snima, zato ispravi dobro, se. Dobro mi to. Možeš sada lijepo da ideš. Mama, ispravi se, idemo kroz kuhinju, znaš. Kako sad prođemo? Ovdje ćemo proći, da. Čekaj, evo ovdje. Idemo ovdje. Evo, prođi. A gdje imate njive, gospodine? Imamo njive koje ne radimo ovdje. A zašto? Odijete u samoposlugu pa kupite, jel? To je jednostavnije. A imate traktor, a zašto imate traktor onda? Traktor? Ne znam. Ne mogu da vam objasnim. Računica je ispod svih računica. Znam to. Zato. Nikakva. Dao sam tu nekom dečku sve džabe, pa davaj, ja plaćam sve pore, samo onda radi. Samo da radi, da. Samo da ne bacaju. I on, hvala Bogu, radi. Pa vi to snimate. Ovako? Baku, da, da. A zamislite, a takav lep traktor je. Evo ima i sve da vuče mašine i to. Imam svu mehanizaciju osim kombajna, ali... Ajoj. Nema ko da radi. Pa da, treba posle i prodati, jel? Pa ne znam šta da radim, nemam stoku, nemam ništa. I judno... A niko, a to je bilo da juče džabe, i sad ima da. Jaj, zamislite, evo vidite to. A i da ima računa, onda bi mogao ja i onda bi oni... I znam, da. U tome je stvar. U tome je cela priča. E, da, to je to, da. E, dobro, Bože mili. A baka, odakle je baka? Baka je tu iz Beograda. Iz centra Beograda, Cvičeve, znate gde je Cvičeve? Kako da ne? E, pa mi smo tamo, iz Cvičeve, da. A sad je tu već druga godina. Pa dobro, vidim. A znate koliko ima baka godina? 95. Nek je živo i zdravo. Da. Samo da živjela još toliko. A znate koliko ja imam? Ja sam njena čerka. 70. Au, nemoj. Evo, jeste, pogledaj. 95 će napuniti, ulazi u 96. godinu. Nek je Bog. Evo, ajde, bako. Ajde, idemo. Ajde, majka. Bravo. Evo, ajde, doviđenja. Lijepno. Mama, ti i ja, ti 95, ja 70, imamo 165 godina, a to je mamina najbolja prijateljica ovdje u domu, jel' tako? Ona strašno fino hekla. Da, pokažite ona, ili imate čaša? Ne, odnošeno je to. Odnela? Pa završila sam onu zaves. O, sve do kraja? Ma sve do kraja. Ma dajte. Ma jesam, Boga. Ajoj, veliko je napravila. Ma, odavde tamo do... A, vidiš ovo, ovo sada. To sam sad počela, mama. Ovo sada, evo, hekla. Evo, nisam snimala, snimala. Ajoj, a sada hekla, vidiš to. Treba da ima. Da, da. Ispod jastuka, tu kod jastuka. Aha, ne, treba neki katalog da kupi, znaš, pa da... Da. Vera, žute. Lepa, ne znam, gde su joj. Jesi našla? E, dobro. A i vi imate ovako lijepo cveće, isto kao mama. Jesi vi na mama cveće ovaj? Da. A šta, od koliko dugo imate ovo? Pa, ne znam ja koliko ima Anđelka bi donijela. A da, vidite i vaše lijepo cvete, isto je roza. Još je napravo. Ajde, ustani, samo malo. Još je napravo da cvjeta. Aha, ajde, ustani, čekaj, idemo malo. Ajde, opla. Aca nije bio još? Aca? Nije. Aha, pogledaj, mama, okreni se, vidi cveće samo. Vidi, pogledaj, viš? Da, isto je. Lijepo se da, baš lijepo, da. Evo, dobro je. Dobra baka. Dobro je gura, da. Aca još nije bio, da.
Aca još nije bio danas, ja? Ne. Rekao mi, ja sam sa njim govorila preko telefona. Evo ga, Aca, došao. A, Aca, mi o mama, kod vrata, evo. To je mamin fizioterapeut. Dobar dan. Aca, da. Ajde, zdravo, zdravo, Aca. A ja pitam da te daj ruku, više neke, neke, mama. Neke, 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 dobro, šetate malo. Da, malo smo šetali. Pa lepo, lepo, lepo. Ajde, nek se odmorimo. Da, malo neka se odmorimo. Ja mislim da tu, sve jedno, to je cirkulacija i hladne su jer noge jako. Ja sam vas htjela da zamolim, ako bi vi imao uvek i ležečki zbog tih nogu, vi to znate, mislim, ja mislim da je to dobro, da ona malo radi više sa tim, za perifernu cirkulaciju, jer tu se njoj nakuplja, a ona stalno sedi. Da, mislim, nije samo da se šetate, ali da je baš, te noge su joj ledene, ljubičaste su postale. To sam sada prvi put htjela da vam pokažem. Znam, znate, znam. Da, dobro. Da, da, mogu zamisliti. Da. Mislim, tu pre nisam vidjela i ona stala da je hladno i da je hladno. Ja sam je kupila, ove su sa krznoma obučene. A to je stav cirkulacije. Da, znam, ja to razumem da je to tako. Ne. Ali hoću da kažem, evo kažem, radi sa prstima. Moram. I sa ovim više, a i vi malo vežbajte noge. Radit ćemo skočiti glob, sve ćemo to da razmrdamo, sve to što treba. Da. Lepo će vam i raditi, morat ćemo prvo i u krevetu, baš da, malo da. To. Možda su i krvni sudovi malo popucali, ja kapilari. Ja mislim da su kapilari popustili, a sve je tako ljubičasto. Da. Nije dobro, da izgleda. Ja ću zamoliti kad bude došao lekar, neka pogleda. Da pogleda, da može biti da se neće maže. Da ja dodam, ja sam tve dogledala malo, a sad ima malo muke samo. Zašto? Da, Aca bi htio, više bi voleo da se ja krećem. Pa i sigurno. Da idem na stepenice. Pa sigurno, da, mama. I kad, ja sam a zašto ti nećeš? Pa kaže da se umara brzo. Pa ne, dobro, logično kad sedi toliko. Znači, logično kad sediš, ali ti kad ti on kaže na stepenice... Aj, kaže, malo sam tve do glava, nema ne... Obećala mi u petak, obećala u petak da ćemo ići malo da šetamo ispred. Da, samo dobro, možda joj je ispred naporno, znate. Pa vidjet ćemo, ako je opravo lep dan, pa ćemo napraviti... Možda joj je samo da se ona ne pretrese sva i to, jer ipak ima slabo srce. Ali dobro to malo po stepenicama... Ne bi bilo loš. Kažem da Aca ima malo problema. Pa ne, ne. Pa nisu to problemi nikakvi. Ništa nema problema, da. Da, i smiješno. Čekajte, Aco, sad da mi sredimo one naše stvari. A, koliko beše? Tri? Tri, da. Tri, to se... dobro, sad ću... evo ga, put. Da. Gde je sad? Ja znam kad sam ja odlazila. Smo imali da opere nešto, toliko je bilo bosanaca, toliko su bili drski, znači... Tu je raskrsnica, vidiš? A tamo je dole Prnjavor, iza brda dole je Prnjavor. Evo ti kamioni što su naš parlog razrezali, naš... Znači, da je bilo puteva po toga, ovako, onako i razumiješ. To je bilo mnogo tako kratkih puteva. Pa da, za druga vozila, ne za ovakve kamione. Ne, nisu bilo ovako. Niti ovako široke pute. Ne, to su bila kola. To su bila seoski putevi. Pa to je strašno. I to su stalno oblaci te prašine. I vozi tu zemlju, to je za cement, za cementaru. Tamo su našli nalazište i kopaju rupu i voze. Pogledaj. Sačuvaj Bože. Mi smo išli pored potoka peške, tamo je nazad. Lepo, evo, baš lepo. Da. Evo, pogledaj kako je lepo. Da. Jo, evo ga. Da, vidi da to je Bešenovo. Da. Baš mi se sviđa tako. Jeste, ovo se sjećam Bešenovo. Evo, tata je odatle iz Bešenova. To su, evo, Radinačka crkva, znaš. Da. Vidiš, Radinci. Evo, crkva je, vidiš. To je, tu je bila ona kafana ili što? Preko puta crkve. Evo, tu je taj položaj našeg parloga, odnosno vinograda, koga se ja sećam, jer je ovde dole potok, vidiš potok, i ovo je sve bilo u padini. To je sve jedan breg strmi i uglavnom ja se sećam, ja sam bila tu, ja sam se tu šetala ovako iz ovoga puta i tu je bio orah, na vrhu je bio orah, to je, i tu je bilo ponegde, još uvek je ostala vinova loza jer je bilo, nije se obrađivalo. Toga se dobro sećam, da. Mm-hmm. Evo, od tada nisam videla posle kada je prošao put. I sad ne znam kako to izgleda.
I to me zanima da vidim i da pokušamo nešto da napravimo ako može. Da. Lep je to rač, Mišo. Nemam sad vidjeti. Ima to džep? Da, u džepu ima to. I treba li tebi čagnuti? Ne. Angelina, hoćemo da nastavimo? Molim. Hoćemo da nastavimo? Čekaj da je... Ajde, vidimo. Da kaže Igor kako mu je zgodno da... Sve je to dobro. Idemo sad ovako, Angelina, slušajte me. Ajde, gurajte nogu, slušajte ovako. Aha. Ovako, gurajte nogu dole. Da. Tako, polako. Jedan. Pa savijemo. Savite, savite. Mm-hmm. Savite u nogu. Ajde opet, gurajte me što jače dole. Dole. Što jače dole. A, dole. Dole, što jače, gurajte jako. Mm-hmm. Jako, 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 jako. Bravo, mm-hmm. bravo. I još jednom samo. Ajde, gurajte. Super. Super. Dobri ste. Dobri ste. Idemo sad ovako. To je dobro. Gledajte sad. Čekajte, čekajte, čekajte. Idete sad ovako. Pravo stoji noga. I ovako je malo podignemo. Bravo. Vratimo. Tako je. Vratimo. Desna. Vratimo. Leva. Vratimo. I još jedno? Je da čutim, je da govorim. Da čutim. Vole čutimo, kad je... Vole pa kad je, očutite. Tako je. Ajte mi ruku. Ovako. Budete se tako, fino. Fino, fino sedite. Oba. Hoćemo da obujemo ove vaše... Ove vaše patofnice. Ajde ovako, drugu nogu, drugu. A da. Polako, polako samo. Odlično, polako. Bravo. Super je bilo. Mogla bi ja mogla i tako i da, da šetam, ali kažem, teško mi je dizanje. Teško mi je da ustanete sami, da. A niste, niste baš sigurni, ne bi valjalo da šetate sami, znate? Nisam sigurna. Nemojte, nemojte. A znaš kako nisam, kako mi se osjeća? Ne, ne noge, već u glavi. To je, to je još gore, nemojte. Kao da, kao da... Uvijek kada je neko pored vas. U glavi, tete. Kada je neko pored vas, onda šetete. Ovako je vrlo rizično. Nemojte da padnete, da napravimo neku da padnem, glupost. Da se sudnoš, da. Angelina, bilo je dobro danas. Dobro, hoćemo se još da šetati. Nećemo, hoćete da šetate još malo? Ja, ja ne bi više, da. Dobro, dobro. Da, počemo. Ništa, onda ćemo da ostavimo za, za iduću nebiju. Da, dobro. Ajde. Dobro, ajde. Uživajte. Hvala ti, Mišo. Ništa, ništa. Evo vam marano vaš. Da, neću, ja to sad sve sam... A sad nećete, dobro. Ja sam to pored bila su malo otvoren prozor. A pa ste morali staviti. Onda malo sam im, da. Dobro, Angelina, vidimo se mi ovdje. Hvala ti, Mišo. Ništa. Za sad. I onda kad se vidimo? U petak idući. U petak, petak dobro, dobro. Ajde, uživajte. Ajde, dobro. Uživajte, Mišo. Prijatno. Jeste se umorili? Nisam. Ne, malo jesam, malo. Kažem, ne umorim, ne umorim se noge ni ništa, već samo mi lupa mi srce. Samo me on o tome. Draga naša bakica, ispraćamo te u zagrljaj tvojih najmilijih, sina i muža u kuću večnog spokojstva. Tvoj život ispunjen teškoćama ratnih vremena, skromnim i napornim životnim uslovima, strašnim gubitkom sina u cvetu njegove mladosti, gubitkom muža, uspeo je da se digne sa neslučajnom snagom i da zablista do tvoje duboke starosti.
kada si bila najkrhkija u zadnjim godinama života, svetljala si lepotom i ljubavlju za sve koji su te okruživali, radošću da živiš, optimizmom koji se dotakao svih nas. Draga naša Đela, otkrila si nam ogromno bogatstvo koje ćemo zauvek nositi u sebi. Neizmernu ljubav, veru u lepotu života i vrednost skromnosti. Dotakla si nas svojom veličinom i hrabrošću. Ispraćamo te, nadajući se da si i ti osjećala našu ljubav i poštovanje. Drago naše, zauvek te nosimo u srcu. Počivaj u miru, neka ti je laka zemlja.